Dobar dan i dobrodošli u emisiju Snaga reči na radio televiziji, internet radio televiziji Snaga naroda. Danas nam je gost Maja Klisinski. Po profesiji, to jest po obrazovanju psiholog, po struci, ali po vokaciji perkusionista, znači muzičar. Hajde mi da objasnimo malo šta su to perkusije, šta je to perkusionizam. Jer ja kad neko kaže perkusionista, zamišljam zapravo konge ili one male tarabuku ili daire. Znači to je nešto što ja podrazumevam pod perkusijama. Šta su perkusije? Prvo perkusije, dobroveče, dobar dan svima. Hvala ti što si me pozvao. Perkusionizam i perkusije, mislim, reč perkašan potiče od reči perkusion ili već ne znam, znači potres, nešto što se trese, drma. Može se reći udaraljke, udaračke, ima da se ti svi instrumenti ne udaraju samo. I to je jedna ogromna, ogromna porodica instrumenta. Od različitih materijala napravljeno i svira se na različite načine. A ljudi najčešće misle na bubnjeve ili na konge i tako stvari. Baš i kratko objašnjenje. Hoću malo šire objašnjenje. Evo o čemu razmišljam. Kada te gledam, pošto si ti sa Bistrikom i Biljanom Krstić. Jeste. I sada se svi izrasporede, nekome je instrument glas, nekome je instrument bas, nekome je instrument violina. A ti si takođe u tom bendu ili toj grupi, ali oko tebe je sijaset stvari. Da, to je kao neki mali orkestar u okviru velikog orkestra. E, pa hoću znači, da, svoj da mi neki objasniš lični orkestar. Taj tvoj orkestar, je on poprilično veliki i ja dobijam razne zvuke, da. Sasvim različite. Znači, nije kao kod basa, pa da ga ja prepoznam. Da. Pa zato i ja i volim time da se bavim, zato što je to ogromna porodica, kažem, tih instrumenata i istovremeno mogu da sviram više njih. A neka gruba podela bi bila na te krupne i sitne ili na one koje prave nekakve efekte, koji nisu kao instrumenti za sebe, nego prave neku atmosferu i ove koji drže ritam. Ali poenta je da sviraš ono što u tom trenutku, u toj pesmi, u toj postavi dodaje nešto, kao nekakvi začini, znači nekom jelu. Aha. U frekvenciji, znači od visokih, srednjih, dubokih. Ako već svira recimo u našem orkestru nemamo bubnjara, ali imamo neke lupove, ne znam, te iz ritam, kako da kažem, mašine, nekog snimka, jednostavno po nekom osjećaju znam šta kad treba tu da ubacim da bi to pokrilo tu. Da ne bi pravila gužvu u svemu tom. Da. Da bi se uskladilo sa svim. Da. I glasom i svim ostalim. I inače, znači, kod mene je to tako. Znači, prvo muzika, kao koja vrsta muzike, pa onda koji orkestar, pa onda koji instrument ja sviram, pa onda tek ja. Znači, po tome određujem šta ću kad da sviram. Ali imaš omiljeni neki... Ko su deca, ko su... Aha, pa ima to kao da... ko su stari, da. Pa zapravo, kad sam počinjala da sviram, ja sam svirala kao druga. Znači, taj moj učitelj koji me učio da sviram, on je svirao te krupne, ja sam svirala sitne i tu sam se izveštila i to najviše i volim da sviram. To su šejkeri, triangli, jako razni zvončići. Ili u paru, recimo, jedan šejker i dajru ili tako. To mi je najlepše i da nekako držim taj dajru. Vidim da si upotrebila deminutiv za zvon. Zvončiće. Znači da su ti omiljeni. Jes. Pošto si pomenula učitelja. Da. Hajde da krenemo od početka. Ko je to? Da. Pa njega svi znaju kao Pubu, a njegov ime je Gradimir Milosavljević i prosto, eto, sudbina me povela na tu stranu, prijateljica me pozvala, ja sam tada već bila zagrejana za te udaranke, ali nisam imala priliku da se sa njima direktno susretnem. Gledala sam Januzovića, pokojnog, ako znaš, to je perkusionista iz Novog Sada, on svirao s Maljokovićem, na nekom jazz festivalu i on je svirao baš kviku, jedan brazilski kvika se zove taj instrument, koji se svirao u brazilskim orkestrima.
sad da ne baš, evo, koža, telo, mokrom krpom se vuče po njoj i sam proizvodiš taj zvuk. Ovaj, ja sam onda tada ugledala i to je rekla sam, ja hoću ovo. I onda me prijateljica iz mog pozorišta, sam ja tada glumila u nekom amaterskom pozorištu, rekla, e, dođi ovaj, na probu u SKC, koncert će biti uskoro, dođi da vidiš, ima tamo gomila tih instrumenta, jer kad sam videla, to je bilo ono, ljubav na prvi pogled. Aha. I ovaj, neverovatno je kako su mi se ta vrata otvorila, znači, taj čovjek imao torbu jednu, punu tih takvih instrumenta, pitala sam ga kako se koji zove i kako se svira, on mi je pokazao, ja sam uzela taj instrument u ruke i kao, aha, ovako, i počela sam, aha, ajmo drugi, treći, četvrti, i on me pitao, hoćeš da sviraš sa mnom? Mm-hmm. Neverovatno, to je bio ovaj ogroman orkestar i ovaj, ajde što je on imao poverenja u mene, nego što su i ostali to prihvatili kao, nema problema, jer to je bilo baš pred rat 91. Mm-hmm. Ovaj, pa dobro, onda moguće da je on već imao veliki autoritet ako su da, svi jeste, ostali. Da, jeste, rekao, svirao sam sa mnogima, ali nisam, ni, ne mogu da se usaglasim, mm-hmm. svako svira svoje, nikog drugog ne sluša, tako da je to tako krenulo. Znači, mm-hmm. prvi nastup pred 700 ljudi on, u Domu omladine sa poznatim muzičarima. Mm-hmm. I odatle je Dejan Cukić snimio nas dvoje i pozvao nas je odmah da sviramo, tako da posle tog koncerta je usledila turneja od 5 koncerata, a i Kragujevac, Negotin i Niš, nego Studio M u Novom Sadu i Sava Centar, znači to mi je bila peta svirka po redu. I nevjerovatno, sad kad se s toga setim, sećam se i da sam imala i tremu i sve to, mm-hmm. ali prosto sam nekako verovala da je to to i... Aha. To mi je pomoglo da kasnije još shvatim neke stvari u to vezi s tim sa kim sviraš i kako... Pa ajde da i ja, da ja shvatim te neke stvari. Pa, evo, znači prvo je odnos između... Uvek, muzika je uvek nešto, nekakav dijalog, znači između mm-hmm. mene i tog instrumenta. Ja prvo taj instrument treba da opipam i da ga isprobam i da vidim kako moja ruka komunicira sa njim. Iza toga, ovaj, još sam tad svirala sa kolegom koji je isto perkusionista, znači mm-hmm. glupo bi bilo. To bi bilo kao kada bi ti ja sad pričali u isto vreme i da niko nikoga ne sluša. Znači, to neko osnovno pravilo ili, kažem, zakon, to je prirodni zakon. Perkusija, da? Uopšte i u životu i u komunikaciji. Mm-hmm. Znači, ja nešto kažem, pa ti nešto kažeš. Ili mm-hmm. ako govorimo, govorimo mm-hmm. nekako da to sve bude u skladu. I tako sam učila tu disciplinu. Prva lekcija koju me on naučio je... da znam kad ne treba da sviram. Aha. I da znam kada treba da sviram i koliko treba da sviram. Znači, uvek sam bila skoncentrisana na to da ne pravim neku gužvu, buku, mm-hmm. tambara, dambara. Nikad nisam ni bila posle toga solista i ne volim baš nešto solo mm-hmm. da sviram. To je, znači, nisi kao životinko iz... Ne, ne. Animal, iz ove mape čoa. Ne, ja to su retki kod mene trenuci, ali aha. postoje ljudi koji bi samo to voleli tako. Da, kad zamišljaju udarke bubnjeve, samo da nešto, aha. da se ovaj, padnu neki trans ili ne znam. Mm-hmm. Kod mene baš to suprotno, znači volim da budem u toku sa onim što se dešava. Aha. E kao sad, pratnja. Sad ovaj, kada sam razgovarao sa nekim ljudima koji su obično išli sa našim ovim kulturnim društvima na razno razne festivale. E, onda su oni dolazili i kaže, na primjer, Brazilci su bili zapanjeni našim ritmovima. Da. Pa kao, hteli su da nauče sedam osmina, ne znam, uh-huh, 11, uh-huh. devetine ili već kako, šta se, kako se zove, kako se zovu ti ritmovi, jer naši kada igraju, normalno ide sedam osmina i ovo. I onda Brazilci to odmah čuju. I jedva nauče, ako nauče. Da. Dok naši odmah pitaju Brazilci, jeli, a kako vi ono tap, tap, tap? Da, e sad, kakve su tu razlike? E sad, kad si pomenuo Brazil, znači to je prvo inostranstvo sa Biljom Krstić, taj san mi se ostvario, jer sam ja u svetu utaraki i ušla preko brazilske muzike, mm-hmm. najviše. Ovaj, baš se to dogodilo, znači da smo iz Evrope bili samo mi i Kristina Branko koja je ovaj fado pevačica, mm-hmm. ali ovi naši ritmovi su potpuno su ljudi bili zabezeknuti tamo u Brazilu, su se mm-hmm. bili ti neki afrički koji su kao parni, ovi su naši neparni. Šta da ti kažem? Pa, na primer... 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1. Kako je kod Brazilaca? Aha, pa oni imaju 1, 2.
1, 2. Znači, aha, to je dvočetvrtinski, to je samba, bossa nova je na 4 se broja, ona je neka kombinacija kao džeza, klasične muzike i njihove tradicionalne muzike. Aha. I broji se na 4. Ali stvari je kod njih u tom impulsu, u tom pulsu. Evo, postoji crtani film, on pa je patak u Brazilu, ovaj, pa kako ga onaj papagaj uči kako se pravi samba, znači, ovaj, pa to je isto čitava baterija instrumenata, znači, aha, može jedan instrument solo da svira, ali to nije to, znači, mm-hmm, dolazi drugi, treći, četvrti i onda kad se pojavi taj bas bubanj koji daje taj puls, mm-hmm, to je onda samba i onda se teo kreće, počinje da pleše, da, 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 to se zove surdo, taj veliki jedan neki. Aha. Da si svirala surdo? Yes. I u Brazilu smo bili, kažem, to mi je bilo fantazija. Aha. Ali, malo pre si pominjala da su te ove perkusije kao začin. Da. Dakle, upotrebila si jedan termin koji je vezan za kuhinju, yes, za Jamie Olivera. Yes. Daj malo da uporedimo, očigledno je to, da, tebi u glavi, da, jest, uporedimo tu kuhinju i... Bliska veza, znači između kuhinje postoji, i perkusionizma, da, je u sledećem. Prvo je taj set. Znači, mm-hmm, da bih mogla da sviram opušteno, ti instrumenti treba da budu tako poređeni kao u hiruškoj sali. Znači, da budu mi na dohvat ruke, jer brzo moram, mm-hmm, da ih menjam. Muzika kreće i nema se vremena. A druga stvar su ti začini, znači samo kuvanje. Ovaj, znači, da se jelo ne previše... Mm-hmm. Ne bude ili bljutavo, ili znači ti začini su ti koji daju jelu taj bogatstvo ukusa i šmek, da. Da, da. A u samom tom, kažem, u postavci, a to se dešava, znači ono što je najvažnije kada sviraš više instrumenta, još ako i pevaš, jeste da budeš opušten i da budeš koncentrisan. E sad, dešava se na raznim scenama, mm-hmm, kojim se svirao, da se nešto klati, da se stavak, da, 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 pomeri, da bukvalno za 5 cm levo ili, mm-hmm, desno, da to već nije to, onda se mnogo veći napor ulaže u to. Mm-hmm. Najlepše je kada je sve tako postavljeno kako treba i tako. Zato mi, meni to zanimljivo kao poređenje sa kuhinjom, jer tako i volim i da kuvam, znači da sve bude tu kako treba, mm-hmm, da nema ono sve natrpano jedno. Da, da, gde mi je ovo? Gde mi je ovo, gde mi je ono? A muzika ne može da čeka. Ne trpi to. Da, da. Znači, pesma je otišla. Mm-hmm. Dešava se da mi se u toku svirke nešto skotrlja neki instrument i gotovo, on je tamo otišao, a muzika teče, mm-hmm, ja ne mogu da sad to dohvatim. Rekla si opuštena. Da. Za muziku. Da li si ti opuštena? Kada sviram? Ne, pre svirke. Imaš li tremu? Imam, ali ne tako kao sad. Znači, imam više tremu kad treba pričam pred ljudima. Znaš kako, aha, se leči trema tako što kažeš da imaš tremu. Evo, tako da sam ja sad to rekla. Ovaj, više imam tremu za pevanje i za govor pred ljudima, mm-hmm, nego za sviranje. Za svirku? Da. Znači, svirka te opušta? Da. I tu se osjećam kao riba u vodi. Mm-hmm. Ti si, znači, na svojoj petoj svirci već bila u Sava centru. Da. A s kim si sve svirala? Interesuju me iskustva. Znam da se ne možeš setiti. Ne mogu, da. Svih, da. Ali neke, eto, barem to, da izaberemo... Eto, to je, ja kažemo, rock muzika, onda je deo džeza bio. Sjećam se onaj švager. Da. Ivan švager. Ivan. U stvari, bubnjar pokojni Tibor Tot me je preporučio za to i hoću da sad pričam o studiju zapravo. Hoću da kažem da je moj prvi susret sa studijom bilo, ajde dođi da odsviraš nešto. Mm-hmm. I sećam se da su svi tamo iza stakla zinuli kao kako sad ovo. Znači, to je neki tempo urađen i ne znam kako da kažem, mm-hmm, da maltene ne mora nešto ni da se prepravlja u tome. Mm-hmm. Mnogo mi je veliko uzbuđenje, mislim, i kad sviram pred publikom, ali u studiju posebno. Mm-hmm. Zato što je to jedna... posebna... Sama si sa sobom, šta? Ne samo sa sobom, nego prosto znam da će to biti zapisano i tu mogu da čak i neke male tako tajne, znači tu nešto, da nešto posvetim, aha, nekome i tako. Znači znam da će ostati taj zapis. Aha, znači to nije samo ponavljanje puko ponavljanje. Ne. Znači ti vodiš i dijalog i neki monolog. I monolog, jeste. Da. Još jedna stvar koju bih rekla, to je recimo Lazar Istovski i Saša Lokner.
oni su imali te ritam mašine, e to recimo jako volim, sa DJ-evima ili sa, kada mašina i čovek kada sviraju zajedno, recimo volim grupu Kraftwerk i sve, ali kada se živ instrument sa mašinom lepo spoji, to mi je fantastično. Pogotovo kad su ti ponavljajući ritmovi, onda imaš veću tu slobodu da menjaš instrumente i da to popunjavaš. Čini mi se da sam ja na YouTube-u video jedan film. Tu ima dosta što bubnjara naših, što... Kako se zove taj film? Koji film? Pa neki je dokumentarac ili da li je dokumentarac, ali jedan po jedan ulazite sa... Aha, misliš onaj projekat za Sudan? To je bilo nešto za mir u Sudanu. E pa to me interesuje, kako se... A Beat for Peace. Kako? A Beat for Peace, kao udarac za mir. Aha. Pa to su pokrenuli razni svetski muzičari, bubnjari, perkusionisti, a poenta je bila upravo da iz svih zemalja sveta različiti perkusionisti sviraju u istom tempu, znači na isti bit. I onda su oni pozvali sve ljude da naprave svoj Beat for Peace. I Srbija, može se naći na YouTube, Beat for Peace Srbija. I to su osmislili Feđa Franklin i još jedan Škotlanđanin. Znači nisu Srbi bili, ali je to isto zanimljivo bilo. Što su slučajno naši potrefili istu bitažu kao i... A nisu imali... Imali su taj original, ne, ali prosto kao da predstave sad našu zemlju, pa su naši bili tu. E tu sam se baš trudila da uzmem, uzela sam iz ovoga Ko to tamo peva ili Naše kolo, znači nešto što ima veze sa našom zemljom, da i mi damo kao doprinos tom projektu. Kada je to? Humano. Pre možda 7 godina. Je li tako? 2000, tako nešto. Koliko je taj perkusionizam, znači taj dodir sa ritmom, dodir sa podsvesnim. Ima ljudi koji imaju ritam, ali koji ne umeju da ga osete. Da, mislim pre sa iskonskim nekim, sa nekim pra-pra, pre nego sa nesvesnim. U mom slučaju to je vezano za detinjstvo, direktno. Doduše, mislim, svako ljudsko biće, znači ima otkucaje srca ili ga majka ljulja ili ne znam, znači mislim da su to prvi neki osnovni, da kažem, osjećaj. Samo što se oni posle izgube ako nije neko previše osetljiv ili ne obraća toliko pažnju na to. Ali znam da je mene to prvo privlačilo, znači zvuci, svi oko mene kao dete. Tako da je perkusionizam direktno ima veze s mojim detinjstvom, sa nekom slobodom igre. I eto nekog osjećanja bezbrižnosti, a s druge strane ovo psihologija i psihoterapija je vezano za ovaj odrasli deo, znači da malo tu preispitam sebe i da, znači da uđem i malo u to nesvesno. Da, da, ajde da uđemo, pošto si psiholog po obrazovanju. Jeste. Pa taj fakultet, mnogo sam ga dugo studirala i nisam baš bila oduševljena tim fakultetom kao fakultetom, ali je zato nakon toga usledilo ono što je mene vratilo na fakultet jeste psihoterapija i to telesna. Znači opet nekim sticajem okolnosti sam... Šta to znači telesna? To je jedna grana psihoterapije koja u stvari uspostavlja dijalog između tela i uma. I sad u slučaju perkusionizma, odnosno muzike i ovoga, to mi se dobro mi se uklopilo. To je baš upravo ono što ja osjećam najviše. Znači, slobodan tok životne energije kroz telo. Jer smo mi svi sputani na razne načine. Znači, naše telo je ono koje pamti, ono koje... osjeća bez obzira na to šta mi mislimo, ono ima svoju priču. Među ostalim ljudi se razboljevaju zbog toga što nisu uspostavili taj dijalog i onda su zbog tih nekih kočnica im se to sve dešava. Ne obraćaju pažnju kada ih telo nešto pominje. Da. I ti imaš tu svoju praksu? Pa ja sam završila taj oficijalni deo obuke. 4 godine, to je škola TEP Sinteze, Ljiljak Lisić.
I ovaj, nakon toga sad tu sad slede neke da bi se dobila licenca ili ne znam. Ja kao psiholog mogu da, ovaj, da radim kao i savjetnik i tako da prosto na svoju odgovornost ili da koristim ta znanja iz telesne psihoterapije koji meni lično pomažu i tim klijentima. Znači da im ja pomognem da oni sebi pomognu. Onoliko koliko sam ja uspela sebi da pomognem. Aha, to je znači interakcija. Opet je interakcija, da, sve je interakcija. I kako ti prepoznaš kod klijenta šta mu treba? To nije, ja verujem da to nije isto kao u perkusionizmu, da to nije, da ako je ova dvočetvrtinski da. Ritam, a ovde sedam osmina, da to mora prosto da se prepozna. Prosto kroz kontakt. Znači, prvo je najvažniji kontakt i poverenje. Isto kažem kao što kada uzmeš neki instrument u ruke, onda ti osetiš njega i, ovaj, i onda se... On ne može da svira bez tebe, ti ne možeš da sviraš bez njega. Ovaj, prosto na tom prvom nekim, na tim prvim susretima se mi upoznajemo i onda se kroz taj dijalog ili razgovor ili prosto... To je stvar, mislim, i energije, nije samo stvar u rečima. Dobro, i to se dobro može osetiti. Ako imaš senzitivno za to. Da, da. Pošto je ovde pitanje psihologije, onda ne možemo da ulazimo zapravo u tajne tih psihoterapija, jer su da. One prosto vezene samo za psihoterapeuta i za... Da, ali okreni obrni, sve se svodi na taj dijalog, na tu komunikaciju, na taj kontakt između terapeuta i klijenta. Aha. I onda se prelazi na tu... Telesno. To je dosta širok pojam, ja to shvatam više, ne znam. Mislim, radi se, to je neka kombinovana tehnika, znači u sedećem položaju, u stajaćem i ležećem. Mi možemo i razgovorom, znači samo ako imamo svest o telu, šta sad moje telo čini i kako se osjećam u telu, to može da bude i kroz razgovor, ali kada se obrati pažnja, znači na to. Pa ja bih takozvana telesna svesnost. Aha. Ja bih onda to simbolički ili, da, simbolički, neznakovno simbolički. Ovaj, svaki ti je onda, klijent. Da. Klijent u stvari je jedan instrument. Ovaj, pa jedan je tarabuka, drugi je, kako se zove ono, giro, ono što se grebe kao. Da, što se grebe. Guiro ili giro. Da, guiro. Da. Koji su najkomplikovaniji instrumenti, odnosno pacijenti? Pa oni koji imaju toliko imaju jake odbrane da ne možeš da dopreš do njih. Aha. Niti oni do sebe, niti ti do njih. Aha. To je baš teško. To je kao nezategnuta koža na... Da. Na a inače, ovaj, zove se Nebojša Jovanović, taj psihoterapeut, moj jedan od omiljenih. Ima naučno-ljubavni roman koji se zove Nečujna muzika postojanja, aha, u kojem on ovaj, povezuje znači, fiziku i zakone fizike sa ljudskim, međuljudskim odnosima. Žica je na dva centra povezana, znači da. Ne može da svira bez dvoje. I baš priča o tom štimu. Znači, ako je žica previše labava, ona neće svirati. Ako je prenapeta, ona će da pukne. I ovaj... Tako, taj roman počinje kao dvoje sede i ovaj, pustili su Arsenovu pesmu Sve bilo je muzika i on kaže stvarno je sve muzika, ona kao ma daj, kao šta pričaš? I onda on kreće. Ajde, ne, priča o frekvencijama, a preporučila bih ti da zoveš Krleta iz generacije 5, ako ti nije već bio gost, on će ti pričati o tim frekvencijama. Znači 432 ili da, ne znam, da imaš te kao vibracije. Da, kao, najbliža, što postoji frekvencija i zemlje. Da, da. Zaboravio sam koja je frekvencija zemlje, ali šta su naučnici ustanovili? Ustanovili su da molitve, znači bez obzira hrišćanske, budističke ili ovo, dovode telo u frekvencu zemlje. Zato u svim religijama i u svim praksama, jer se dovodi ta frekventnost, frekvencija tela, izjednačava se sa frekvencijom zemlje i onda je čovek da. Ovo je mnogo, da kažem, smireniji. Koje ti ritmove voliš? Volim te jednostavne. Znači potpuno. Jen, dva, jen, dva, jen, i nikad te ništa ne povuče? Nikada ne. Ne, ne.
ne. Znači, to je upravo to što me smiruje. Znači, kako da kažem, što jednostavnije, to bolje. Jer, recimo, kada se 16 puta ili 24 puta ponovi, onda je samo jedan još dodati udarac nešto fantastično. Aha. To je taj začin. Da. Aha. Ili pauza. Recimo, to isto me ushićuje, ne znam kako da kažem. Sad dolazimo do ovoga, kako se zove, setit ću se, pijaniste, za kojeg je pauza takođe deo muzičkog komada. Keith Jarrett. Aha. E sad, da li... Ajde da kažem za taj flow, za talas, ajde, kad smo već i kod telesne psihoterapije i to. To se dešava u muzici, to je čarobno, kada više ljudi svira u istu, znači neku kompoziciju i kada uzjašeš taj talas i kada svi idu po tom talasu, to je fantastično, to je, znači, em dotičeš svoju esenciju i još nešto božansko i nešto, znači, ne postoji ni vreme, ni prostor, ni ništa, prosto kao neka čarolija. Aha, to je kad se zapravo uđe u tu harmoniju i... Da, sve, znači, to je i ritam i harmonija. Da li se to događa u psihoterapiji? Da, događa se, pošto se rade takozvane neke vežbe pulsacije u ležećem položaju sa disanjem i sa određenim pokretima, znači, koje su kao meduza. Znači, skupljanje, širenje, skupljanje, širenje. I kada ti pustiš da dišeš duže vremena slobodno i da otvoriš sve kanale, počinješ onda da osjećaš tu blaženstvo tog kao talasa. Znači, taj tok. Nesputani. Pa čovek postaje mekši, opušteniji, senzitivniji, životniji, življiji. Da li može tada da ulazi u nekakve svoje skrivene prostore? Naravno, da. Znači, može da se desi, ako je već čovek zatrpao mnoge neke svoje teškoće, one kreću da izbijaju na površinu, ili pak da osjeća rasterećenje, znači da je on ih izbacio bez kopanja nešto, po ne znam čemu. Može da se uplaši toga. Da. Dobro, zato si ti tu. Da, da. Zato i postoji terapeut, jer čovjek ne može sam sa tim da se nosi. Znači, on u jednoj bezbednoj sredini ima mogućnost da uđe u sebe i da te stvari da izađu prosto iz njega. A da li, sad me zanima, a verovatno da imaš to iskustvo preko svojih klijenata, da li ta vrsta spoznaje ili ta vrsta dodira sa svojim možda pravim bićem, unutarnjim bićem, razvija nekakve kreativne nagone? Da. Dobro, to zavisi od toga da li je osoba sklonija, da kažem, nekim umetničkim strani ili ovoj drugoj. Ali neću ti pričati o klijentima, nego ja sam isto bila klijent. Mislim, znam šta je to meni pomoglo. Ja sam ležala na tom dušeku koliko hoćeš. I sećam se da mi je to dobro došlo. Prvo sam bila dosta uplašena od količine toga šta je tu sve izašlo, ali se vrlo brzo pojavio i taj kreativni moment. Sećam se da je jedna od... recimo stvari koje su se kod mene pojavile, što su ovako meni zabavne, je Hrabri krojač. Recimo, bajka koja se pojavila, znaš to je, koji se bori sa činom. Znači, uspela sam u toj seansi da doživim bukvalno sebe kao tog hrabrog krojača koji se bori sa tamo nekim džinom pomoću neke mudrolije ili šta ja znam. Kako sam mu doskočio. Znači, bila si i džin i krojač u tom momentu. Da, a recimo jedno od najlepših, da kažem, važnijih iskustava je kada, pošto je Ljilja Klizić spajala stariju i mlađu grupu, prvo smo mi bili mlađa grupa, pa su nam došli, celu godinu smo bili sa starijom i radili smo jedni sa drugima. Tada sam bila i u ulozi klijenta i u ulozi terapeuta, a sledeće godine su došli mlađi
I sećam se da sam najviše naučila kada sam ja bila klijent nekom ko je mlađi i ko nema iskustva toliko. E onda sam uspevala da i budem u svom procesu, tom kojim se ta dešava, i da nadgledam, znači da budem i taj patuljak i džin, ili da prosto i da osjećam to sve što se dešava i da posmatram sa te neke profesionalne strane i da upućujem nju i da kažem daj mi ovo, stavi mi ovde ruku, reci mi ovo, pomozi mi ili pusti me ili ne znam. Znači, iz uloge klijenta najviše možeš da naučiš. Aha. A jesi naučila nešto i vredno za tu muziku, za taj ritam? Da li možeš u isto takva ekstatična stanja da uđeš da, i preko muzike? Pre svega je to trema. Znači, to uzbuđenje koje ometa, na primjer, ako je prejaka ta trema, kako da se s tim izborim, a drugo je kako da još poboljšam, znači, tu opuštenost i fokusiranost. To je takozvano centriranje, uzemljenje, znači, da ne odletim sad previše, recimo ono što meni ne prija je kada vidim da muzičar svira pa se totalno pogubi. Onda publika više nema nikakav kontakt sa njim. On svira tamo za sebe i on je u nekom svom svetu, nije u to poenta muziciranja. Mislim, pogotovo izvađenja. Kad ti sviraš kod kuće, svira i padaju trans i radi šta hoćeš. Ali kada si došao pred ljude da sviraš, onda nešto ti treba da njima daš i da oni tebi to uzvrate. Prosto, eto, to mi je telesna pomogla u tom smislu da se povežem sa tim svojim unutrašnjim doživljajem i da uspem da ga kanališem, da ono dopre do ljudi. Pre svega da bude autentično, da bude istinito. Eto. Jesi li ti nekada, pošto si ti imala svog učitelja, ajde da idemo, kako te je vežbao? Pa to su bile i knjige neke, bili su snimci, tada su bile VHS kasete, ali ja sam vrlo brzo našla svoj sistem kako da vežbam. Obično neki metronom, uvek uz nešto što kucka ili uz neku pesmu. Ja sam imala recimo isto par đaka i ima pesmu Sade, Smooth Operator, koja ima odličan tempo i uz koju može lepo da se vežba. Da li prepoznaš odmah kod... Da. Ali imala sam sreću da su stvarno dolazili totalni talenti, da budu dva časa i idi ti sviraj. Znači, samo im dam ono... Da, ono što je osnovno. Vetar u leđa i to je to. A prosto sumnjam da može za dva časa da se, bez obzira na talent, da može da se savlada sve to što je neophodno za dobre perkusije. Pa znam, ali to nije bilo klasična škola u Darak. Mislim, ja nisam... A što nemaš klasičnu školu? Ja nisam išla u klasičnu školu, znači uopšte nula. Nema veze, ali... To su pre neki saveti, znači to biće koje je došlo kod mene, ono je već nešto hoće, nešto zna. Mogu da mu pokažem, znaš, ono lako je učiti, ali muka odučiti, znači te neke navike ako su pogrešne ili neke uslove, kako se to kaže... Naopak je stvari, znači, kad neko suviše troši energiju na nešto što je, znači, samo treba da se opusti i da se prepusti muzici, a treba da sluša pre svega. Znači, ne treba ja njemu da ulivam sad znanje, to je stvar nekako, tako mi se čini. I svaki perkusionista ima svoju, kao i svaki muzičar, tako bi bar trebalo da bude. Znači, da nije neki robot koji svira tak, dub, tras, nego da on tu da nešto, neki svoj pečat. Rekla si da si kao dete volela da... A da si razmišljala o školi gde bi deca dolazila, pošto ta deca najviše vole da lupaju, to znam preko svoje dece i dece uopšte. Pošto imam kod kuće razne udaraljke, pa čak i najobičnije konzerve. I ako im dam samo nešto s čim će da lupaju, to će da traje... Da. Imala sam prilike u Zvečanskoj, radili smo Montessori program, sad je to sad posebna priča, ali muzičke radionice za decu i to su bile čak i deca sa posebnim potrebama ili deca koja su ostavljena tu bez roditelja. Njima je muzika jako značajna i na različite načine. U najširem smislu nije to čak bila ni muzika, nego muzička radionica gde su oni učili da osluškuju i da osete, da prepoznaju različite zvuke i takve stvari. Eto,
I sećam se da od te neke, od tog nekog haosa i razularenosti, u stvari cilj je da se dođe u to neko smirenje. Znači, svako ko uzme instrument te udarake, odmah kreće da divlja i ne znam šta, a u stvari poenta je da se smiriš i da shvatiš da će on najlepše svirati kad si ti smiren. Aha. I... Je li imaš one koji te pituje, mogla ja da dovedem čerku ili... Da, da, imam. Aha. Ali to ne sprovodi? Ne, nego ni oni ne sprovodi. Znači, oni, jao, što bi volao, znači, to kad mi neko kaže što bi volao, to isto kao i za klijente. Jao, imam ja za tebe nekog, ili evo, ja ću da dođem kod tebe. Pa dođi, mislim. Tako da ne forsiram to, ali otvorena sam ako bude. Mislim, prosto i da ne bih sama mogla. Da, ne da, bih da. Sama mogla. Da, to isto kad su psihološke radionice. Ne bih nikad to vodila sama, bih makar dvoje da budu. Jer ne možeš istovremeno i da uđeš u proces sa nekim i da, mislim, kad je veća grupa ili tako. Aha. Odmah to liči na neku školu ili ne znam, ali... Pa dobro, što bi se izbjegavala škola? Pa ne znam. Sve je to škola, mislim. Jesi ti volao školu kad si bio mali? Pa ne mogu da se setim baš nešto. Moram da osvestim. Ovo je više, da, znači u tom periodu, pogotovo predškolskom, i to, znači pre nego što se dete ubaci u taj sistem koji je, znamo kakav je, ovaj, pre bih to rekla da neka igraonica, nešto, ali koja je dobro osmišljena. I kakva su iskustva iz Zvečanske sa tom decom što se svirala? Fantastično, mislim, ne znam kako da kažem, to me isto dosta, ovaj, pomoglo da bolje razumem ljude, sebe, ljudska bića, sve. Znači, to je nekako, svako bi trebalo tamo da ode i da to doživi. Pa šta da doživi? Taj kontakt sa tim bićem, gde vi direktno osetite tu potrebu za ljubavlju, koja im se nije dala prosto. I da shvatite da, znači ljudi kao Zvečanska, odmah bi se raspakao ili ne znam šta, ta deca odmah vama hrle u zagrade i vi ne znate šta vas je snašlo. U tom trenutku, znači to sam ja uspela kod sebe da prebacim, ja sam to mislila i govorili su mi za psihologa, kako ćeš ti da budeš psiholog kad si toliko preosetljiva, u stvari to jeste poenta. To mi je pomoglo, u stvari da shvatim da uopšte nisam ja bitna u tome, nego da prosto imam kapacitet da ta stvorenica, da ih prigrlim i da im pružim to što im je potrebno, a bez mog nekog, ne znam šta, padanja u nesvest. Njima to dati i gotovo, nema, to je prošlo, mislim. Da, to je, ja sam čuo od par ljudi koji su bili u Zvečanskoj, jako sličan doživljaj, bez obzira da li je to bilo da učiš decu kako da sviraju ili kako da se igraju, da je jako sličan doživljaj i da je ostavio dubokog traga. Da li kod svojih klijenata takođe primećuješ isto to što si primetila kod te dece? Jel da? Da. Znači, to je jedno neutralno, a puno ljubavi. Znači, nema tu nekakvog vezivanja na nekim osnovama kao što... To je zapravo, nije relacija učitelj-učenik, nije relacija doktor-pacijent, nije relacija drug-drugarica, nije relacija brat-sestra, nego prosto na nekim zdravim osnovama, znači kontakt bića sa bićem, mi smo sad tu nešto uradili i nemamo potrebu da se za to vezujemo, nego prosto svako ide svojim putem. Znači, što pre taj klijent ode, još bolje za njega. Mislim, on ostaje u sećanju u tvom i ti u njegovom, ili ne znam. Dešava se da sretnem neke i da se kao izgrljamo. Desilo mi se, sa Biljom smo svirali Krstić i bila sam na praksi u Palmotićevoj na odeljenju za alkoholizam i sećam se da bi to bio prvi kontakt, znači na fakultetu mi nemamo uopšte takvih do kraja četvrte godine, uopšte kontakta sa živim ljudima i provala sam tih nelju dana, morala sam da testiram nekog ko se tamo leči i to je bio neki Željko i prošlo, ne znam, 10 godina, 7-8, nije bitno i mi sviramo sa Biljom i prilazi čovek i kaže,
pa ti si taj, mi smo, i mi se tu izgrlimo i strah, mislim, baš je bilo dirljivo. Jer se sećam ja njega i on se, ja kažem Željko, pa si kad sam upoznala, kad sam se setila imena, da, da, ime. Mislim. A šta je bio tvoj diplomski rad? Aha, diplomski je bio na temu samo poimanje muzičara. To je ovaj profesor Opačić radio, imao neki instrument o samo poimanju sebe kroz nekih 10 tema, kako mi sebe doživljavamo. I ovaj, ja sam uzela populaciju muzičara i sad je to sad duga priča. Pa hoću tu drugu priču. Kako, pa kategorije su bile nezaposleni muzičari, zaposleni ovaj, koji rade nešto drugo, a sviraju. I treći su koji su završili školu za to i rade u muzici, presviraju orkestrima. I, ovaj, onda opet s druge strane bilo oni koji nemaju nikakvo muzičko obrazovanje, oni koji imaju niže i srednje i oni koji su završili ovaj, fakultet muzičkih, ovaj, visoku školu. I opet treća je bila potpuno anonimni, srednje anonimni i oni koji su kao medijske ličnosti. I sad to je bilo, znači, kroz taj instrument se sad te kategorije, da kažem, prepliću. I ima li tu nekih zaključaka? Ima li tu pa ima, svakako, se... ovaj, muzičari su se pokazali kao altruisti, kao da nisu, kako se ono kaže, ovi koji nemaju poverenje u ljudi, lakše, mnogo su komunikativni, nisu mizantropi, da. I tako, ovaj, uopšte su fleksibilniji. A ovo što se tiče ovih poznatosti i anonimnosti, oni koji nisu tako ostvareni, oni više, da kažem, osuđuju druge ili sudbinu ili ne znam šta, a ovi koji su se ostvarili, oni su više samokritični prema sebi. Kao pa nisam ja ni tako baš. Mogu da se luksuziraju da... Ovaj... Da, da. Jesu li ti statistički podaci ušli u neki... Ne, ne, nije bio ozbiljni... dovoljno veliki uzorak i nisu tako istraživani rađeni. To je samo onako načeto. Ovaj. Aha. Nažalost. A je li ima želju da, da nastaviš sa... Pa to bi trebalo da radi čitav tim. Da, da. Pa no, dobro, bez obzira. Pa ako bi postojalo, da, da bih. Ali dobro, su mu kod mene interesovanja, ne znam kakva već sve, tako da ne znam kad, na koje bi to došlo po redu. Ovaj. Sad ćemo, pošto prilazimo polako kraju našeg razgovora, a, interesuje me doživljaj sa Bistrikom, pošto je Bistrik, ovaj, Bilja Krstić i Bistrik, poprilično putujete, vi ste na... i širom Balkana i... I šire, da. I šire i... kako vas doživljavaju? Prvo da kažem ja kako ja doživljavam, pošto je Bilja Krstić, nekako smo sudbinski povezane i čudan sticaj okolnosti kako smo se upoznali, posle toga mene i krstila, Bilja Krstić me krstila i mi smo već 16 pa godina zajedno. Da, i u prezimenu. Ovaj, i to je jedna porodica moja druga, mislim. Potpuno toliko smo proputovali, svirali, družili se i to su neviđena iskustva, prosto ne može da se sažme. Putovali smo na neke destinacije u životu, ne bih tamo mogla da putujem da nisam ovaj svirala sa njom. I tako, to su sve predivna iskustva i ne znam šta da kažem. Ne, interesuje me, pošto to kako pripada u world music. Da, da. Kako se doživljava, znači, kako se doživljavaju balkanski ritmovi tamo gde ih apsolutno nema, na primjer Daleki istok ili... Pa te Biljine, pogotovo te vranjanske ili ne znam, stvarno dopiru do srca ljudi. Oni ništa ne kapiraju o čemu se tu radi, ali vidi se po njihovim reakcijama da su oduševljeni, isto tako i za ritmove. Ima anegdota koju Bilja prepričava u Indoneziji, da smo ih učili na jednoj radionici u njihovoj tamo nekoj muzičkoj školi, ovaj, pevali su Oj Moravo ili tako, mislim. To je baš onako, da, da. Jer to ima na YouTube-u negde? Ja mislim da ima, RTS je to snimio ovaj, tu celu emisiju gde je baš deo iz te radionice ovaj, gde su od Adoš pevali ovaj, Moje deo... selo ravno. Aha. U Indoneziji, da. U Indoneziji? Na Baliju, da. Jer su grešili? Ne, bolje su pevali nego naši. I nisu se drali? Ne. Aha. A kako... kakav je doživljaj, na primjer, u našoj dijaspori?
Pa tamo je već malo drugačija, čini mi se, situacija. Da? Mislim, oni su više okrenuti prema našim estradnim, čini mi se, zvezdama nego prema... Tako nego bar... prema tradiciji. Da. Nažalost. Uh-huh. E, sad ima izuzetaka, naravno, to su... Čekaj da se setim gde, ja mislim, u Kanadi. Da oni imaju svoje škole, znači folklorne grupe i to. To uh-huh. je sve fenomenalno. Ali ako pitaš ovako, inače za dijasporu, to uh-huh. je više ono, muzika koja... Jel ste bili sada i u Carnegie Hallu? Ne u Carnegie Hallu, Kennedy centru. Ali Kennedy to smo centru, već bili dva, da, već dva puta, da. Aha. I kako je tu bila posjeta? Fenomenalno. Jel da? Sad ovaj put je bilo toliko krcato da su ljudi sedeli dole po podu i... Mm. U Washingtonu. I taj doživlje njihov, ali i vaš, to me zanima. Kada se spoji nešto što je nostalgija sa nečim što je... Da, pa baš je emotivno, baš je bilo emotivno. Videli su, su naši ljudi koji tamo dugo žive, prosto da im je bilja ono kao melem na ranu otprilike. Jel da? Da. A i nama lepo da mi njima pružimo to. Da, da, da. I sada, pošto smo krenuli sa ovaj, perkusijama, to jest sa udaraljkama, a, da li proučavaš udaraljke? Pa ovako da ti kažem, ovaj, ono što mene zanima, moja tajna želja je da budem šumomaher i mene zanimaju ne instrumenti kao instrumenti, već korišćenje običnih predmeta u te svrhe. Znači, bilo da su semplovi ili... Šta je šumomahir? Pa one koji proizvodi šumove za film. Znači, one koji nisu realni zvuci, ali tak, imaju zvuče kao, da, kada je čovjek hoda ili ne znam. Mm-hmm. Imala sam priliku radi u Beogradu, ove, vodili su nas Ruža i Bilja u tu prostoriju, kad sam ušla, nisam mogla da verujem. Prepoznala sam šta je to, sam videla staze sa kamenčićima, sa lišćem, mm-hmm. razna vrata, prozore, beceg i svašta. I ovaj, eto, to je još jedna stvar koja me privlači, a to su, znači, ti zvuci primenjeni za nešto, znači, za film. Ovo bilo je ono strešno, smešna strana sporta ili muzike što je radio ovaj Gagi. Eto, to, to je nešto što... A ko je radio tu šumove? Mislim, pa panik. Nisu šumovi, nego toku predstave. Znači, to je mi još najveća fan, najveće uzbuđenje da se nešto dešava na sceni, a da se perkusioni, znači, sviranjem, može bude i orkestar. Mi smo radili Lisabonsku priču s Majom Volko, pa su baletani Narodnog pozorišta plesali, a mi smo svirali dok oni igraju u predstavi. Znači, to je fantastično. To je doživlje. I doživlje je, znači, kad sviraš, a neko igra. To je. Da li možeš da prebrojiš, dobro, ne verujem da možeš da prebrojiš, bendove s kojima si sve svirala kao gost, kao studijski? Pa ne znam, evo ima na onom Discogsu 20 i nešto albuma, ali neki su i, nekima sam i više puta. Mm-hmm. A ovako na koncertima, pa ne znam, nije to ni bitno. Mislim... Pa dobro, za statističare jeste, za muzičare nije. Mislim, oni to odrade i zaborave da su uopšte uradili. Da, meni je samo drago što mi se, eto, neke želje, sve mi se to ispunilo. I to tako bez trunke napora. Znači, tako me sve navodilo k tome. Pa da. Ili ti treba jedan psiholog da... Ovaj, da ti kaže da je to ipak postojao napor. Pa ne znam, čini mi se da sam ja više vežbala kad sam bila dete ovaj, nego sad. Mm-hmm. Pa dobro, zato što više znaš. Pretpostavljam. Ali mislim, to kao s kim sam sarađivala i to, to ovaj, hoću da kažem, to su ljudi kojima sam se ja divila kao dete i koje sam obožavala i onda mm-hmm. mi se taj san ostvario da kao nekada sam gledala njih, a sad sam kao s njima ono. Sad si deo ekipa. Da, sad. Da. Da te prihvate. Jel te lako prihvataju kao perkusionista? Da. Rado. Rado, a... Hajme još sad za kraj reci par imena perkusija. Konge, bongosi, zvona, kabasa, šekiri, marakas, guiro, kujka, kašiši, klave, triangle, chimes, tarabuke. Kahon. Mm-hmm. Da, nisam spomenula da sam počela da pevam. U stvari, zašto mi je još psihologija pomogla, psihoterapija. Bila sam jako stidljiva za pevanje, to sam već rekla na početku i da pričam pred ljudima. Više sam bila u pozadini. Jedan od mojih prvih tih bendova, znači posle te svirke mm-hmm. sa Dejanom Cukićem, je bila grupa Misija i tu sam u pozadini. Bila nas dvoje smo zapravo imali mini band, mi smo se svali Double Rhythm Band i mi smo gostovali na velikim mm-hmm. koncertima, s vremena na vreme Vlada i Bajka, Prelević, Baby Doll,
ne znam, onda je krenulo sa Nadom Knežević, da, hoću da kažem to za pevanje, da ovaj sad imam taj duet, zove se Duo Trioritet i sviramo kahon i gitara, akustičnu, minimalističku svirku, ja pevam to što volim i što mi prija i nisu više noćni klubovi, aha, jer sam godinama tu, aha, izgubila zdravlje, ali prosto sad sam u nekim godinama gde, pa na nekim mestima. Mislim, najčešće sviramo na, kažem, nekim lepim koktelima, otvaranjima i izložbi, promocijama, rođendanima. Ja znam da sam slušao u klubu, gde Muh, je to? Šta? Ne. Ne. U Strahinjića Bana neki klub. Aha, nije bitno, hoću da kažem, Duo Trioritet se zove, pa neka ljudi će to saznati. A gde znači, da nećemo sad da reklamiramo sada te dobro, klubove. Ne, ne, nećemo nije klubove, to klub, ali to nije klub, to je restoran. Aha. Znači prosto, sad, znači to je novi moment u ovom muziciranju. Jedno je kada sviraš na velikoj sceni na koncertu, drugo je kada sviraš u studiju, treće je kada sviraš u tom ambijentu koji se zove restoran. I evo opet sad sa kuhinjom. Znači, da. To je nešto što prija ljudima koji dođu da mogu da razgovaraju. Nema buke, nema treske, nema elektronike. I lepo i nama i lepo je i tim ljudima. Znači, aha, mi smo kao tu neko ono peto čulo kao zvuk. A gde ja mogu da saznam ukuse? Gde svirate? Gde Duo Trioritet svira? Pa, ti misliš ti kao ti ili misliš ljudi koji mi... Bilo ko, evo sad neko ko nas sluša, pa upiše, na primjer, na Google Duo Trioritet. Može da čujete neke naše snimke. Ako ga baš zanima, da, može mene da mi pošalju inbox. E, ja sam taj i taj, gde vi svirate? Inbox je očite? Maja Klisinski. Maja Klisinski, Facebook. Na Facebooku, da. U inbox, brate, i pa ću da kažem. Aha. Nisam nešto u fazonu da se reklamiram. U stvari ne znam ni da li je to uputno zbog vaše televizije, nemam pojma. Pa dobro, jeste, zato što mi ovde da kažem, produciramo, odnosno predstavljamo sve one koji su vredni za čuti, za videti i za slušati. Tako da to nije reklama, klasična reklama, već ovaj, potreba da se nekakvi kvaliteti umetnički, ljudski, društveni da, ovaj, sačuvaju u ovoj Srbiji pod ovakvim okolnostima kojima se trude da unište sve što je kulturno, sve što je srpsko, sve što je ovaj, lepo, a konto nekakvih kvazi vrednosti. Ja ti se zahvaljujem na gostovanju. Eto, prošlo je vreme i prošlo je sat vremena. Da, da, a ja ću da upišem, znači, na Facebooku Maja Klisinski, pa ću da dobijem informaciju da, da, ovaj, gde mogu Majo, da sam. E, Majo, gde svirate? Da, da, gde. Eto. Mada možeš i da okačeš ovaj, na Facebooku, pa da ne moraju da te pitaju da, inbox. To su jednostavne stvari. Tako mi barem kažu. Da. Hvala veliko. Dobro, hvala. Hvala svima.